će prosvetari i ove godine štrajkovati, protestovati, tražiti status službenog lica i veće plate. To će nam reći Vladan Ćirić, predsjednik Unije sindikata prosvetnih radnika. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan i hvala na pozivu. Kakva je situacija sada? Evo, početak je školske godine već za nekoliko dana. Kako ga prosvetari dočekuju? Pa ja, evo, ajde na početku ovog razgovora da poželim sreću pre svega prvacima, da čestitam polazak u školu, ali nažalost za prosvetne radnike nemam lepe vesti, pošto evo, pre par minuta sam dobio vest da sindikati nisu postigli nikakav dogovor sa vladom i sa ministarstvom i da od onog protokola izgleda neće biti ništa. Od dogovora koji smo imali sa vladom neće biti ništa. Šta ste tražili za sve one koji možda nisu baš upućeni? Prvo smo tražili povećanje bezbednosti u smislu pooštravanja nekih kazni, izmena krivičnog zakona gde bi učenici pre svega u srednjoj školi mogli da odgovaraju, da snose adekvatne posljedice za svoje ponašanje. A zatim smo tražili normalno i da se popravi taj materijalni status koji je u ovom trenutku izuzetno loš. Međutim, od svih obećanja koje smo imali unazad godinu, dana, došli smo do toga da u ovom trenutku vlada nama nudi 0% povećanja. Znači, rečeno je da trenutno nema para u budžetu za prosvetu i da ćemo vidjeti šta će biti od 1. januara 2025. godine. Iako, kažem, postoji protokol gdje su potpise stavili predsjednik vlade, ministar prosvete, ministar financija, pregovaralo se, dogovaralo se, obećavali su svi, međutim, od toga neće biti ništa, nažalost. Što se tiče povećanja plate, a šta je sa ostalim zahtjevima? Ostali zahtjevi, znači zakon, krivični zakon će ući u javna rasprava o izmeni krivičnog zakona. Kreće sad u septembru mesecu, a zatim ide u skupštinsku proceduru i nadam se da će ovaj... Obećano je da će do 1. januara 2025. godine stupiti na snagu. Međutim, posle ove vesti od danas, ja iskreno nemam više poverenja apsolutno ni u šta što oni izgovore ili potpišu. Za njih više ni reč ne znači ništa, ni potpis, ni predsjednika vlade, ni predsjednika države, ni ministra jednog, drugog, trećeg. Apsolutno su nas doveli u situaciju da smo... toliko poniženi, toliko povređeni, toliko obespravljeni, toliko da jednostavno ne znamo kako da se više ponašamo i kako da reagujemo. Znači, to je imali smo i proteste, imali smo i štrajk. Da li možemo da očekujemo i ove školske godine nešto od toga s obzirom na ovu situaciju? Tako je. Sindikati, reprezentativni sindikati postigli su dogovor da ukoliko vlada i ministarstvo ne ispune dato obećanje, ne dato obećanje, već protokol koji su potpisali svi, da ćemo mi 16. septembra stupiti u jednodnevnu obustavu nastave. Znači, bit će štrajk u svim školama u Srbiji, a tamo 2. oktobra ili početkom oktobra bit će obustava nastave i protest u Beogradu. Kako se odvija situacija, ja mislim da ćemo mi taj protest i štrajk radikalizovati i da ćemo morati da sada izguramo ovu stvar do kraja. Inače, ne znam gde ćemo završiti sa ovakvim odnosom države prema prosveti. Ovo je punino. Ne znam, ne mogu, nemam prosto reći da opišem taj odnos neodgovorni, bezobrazni, pokvareni, podmukli. Znači, ne znam koji najodvratniji izraz da upotrebim kada je u pitanju vlast, kada je u pitanju vlada, kada je u pitanju ministarstvo u odnosu na sve prosvetne radnike, na kraju krajeva i na učenike i na te roditelje. Oni zamajavaju sve nas, zamajavaju čitavu javnost, zamajavaju roditelje, zamajavaju učenike, zamajavaju sve prosvetne radnike.
Znate, opala mi je na pamet ona rečenica na kraju i deca ispaštaju. Ne idu u školu jer očito da drugačije ne možete. Jednostavno, kad su se desili oni nemili događaji u Srbiji prošle i pretprošle godine, čitava javnost u Srbiji bila je na našoj strani. I roditelji, i učenici, i sredstva informisanja. Imali smo podršku sa svih strana. Vlast nije imala gde. Morala je da pregovara sa nama. I vrlo nerado sa njima pregovarati je bilo u minulim godinama jako teško. Godišnje možda jednom ili nijednom. Sad su bili prinuđeni. Pristali su na sve. Znači, izmjena krivičnog zakona, popravljanje materijalnog statusa, potpisali su sporazum, dogovorili se, očekivali smo sada da dođe do nekog povećanja plata. Da tamo 1. januara dođemo do tog famoznog prosječnog ličnog dohotka u Republici. Međutim, i kao i mnogo puta pre, i sada smo izigrani. Mi pričamo tamo bajke ljudima o nekom napretku i gluposti svakojake slušamo. Mi znamo gde smo, znamo gde radimo, znamo kolike su nam plate, znamo koliko je naša kupovna moć. Sve to vrlo dobro znamo mi. Znači, to ne treba da nam priča ni predsednik države, ni predsednik vlade, ni niko sa strane. Apsolutno mi znamo. Tražimo neki minimum. Minimum da bismo mogli da održimo taj obrazovni sistem. Propašće nam i deca, propašće nam obrazovanje sa ovakvim odnosom države prema nama. Vi nemate, za par godina, vi nećete imati učitelje u našim školama. Vidite, pogledajte koliko je učitelja, odnosno svršenih srednjoškolaca upisalo učiteljski fakultet. Koliko je srednjoškolaca upisalo, recimo, hemiju, fiziku, matematiku. Mi za par godina nećemo imati ljude koji će raditi u prosveti. Ko će raditi za 86.000 dinara? Početna plata. Pa to je nezamislivo. Matematičar, informatičar, fizičar koji može da nađe posao u inostranstvu, da radi online, da radi od kuće i da ima po 1.500, 2.000 pa i više evra. Ja imam učenike koji su to završili, čija je plata sada po 3.000-4.000 evra. A mi još uvek radimo, znači moje kolege koji su počeli da rade, njihova plata je trenutno 86.000 dinara. I mi to pričamo, imamo obećanja i onda huškaju javnost, huškaju roditelje protiv nas, pričajući da mi koliko radimo dovoljno zarađujemo, a mi vrlo dobro znamo koliko radimo i šta radimo. To najbolje znaju i naša deca, znaju pojedini svesni roditelji, kažem, ima ih dosta, ali imamo i roditelje koji su totalno nerealni, koji su nekorektni, koji jednostavno sa kojima imamo problema. Na sreću, kažem, u manjini su, ali imamo roditelje koji su odgovorni, koji su svesni, saradljivi, koji su tu uvek kad god nam treba, jer bez njih mi sve ovo... Da, jednostavno to mora da bude neka cijelina i saradnja između vas, roditelja i učenika. Evo, mi imamo pokrivanje prazne učionice. Nekako kao da sam pretpostavila da ćete reći da će možda, rekli ste 16. septembra, tako, deca neće ići u školu, a onda ste spomenuli i 2. oktobar, čini mi se, ta će biti protest u Beogradu. Ali to znači da deca isto neće ići u školu ili će... Neće, tako. Mi smo, nismo hteli da štrajk i protest organizujemo 1. septembra. Hteli smo da damo i vladi, ministarstvu prostora da krenu sa rešavanjem ovih problema i da nas izveste. Međutim, danas smo imali sastanak, od dogovora nije bilo ništa i mi smo u petak imali glavni odbor gde su donešene neke odluke da u slučaju da vlada, ministarstvo ne ispuni dogovoreno, da mi 16. septembra stupamo u jednodnevni štrajk, a u oktobru mesecu imat ćemo protest ispred vlade i obustavu nastave. Što se tiče daljih koraka, zavisit će sve od njih. Ukoliko budu izašli u susret i dali nam, mi smo tražili da nam daju dinamiku isplate do 1. januara. Kako će doći do prosečne republičke plate u prosečnju? Sa postepenim povećanjima. Tako je, tako je. Međutim, to nismo dobili. Nama je za sve ima para u ovoj državi, jedino za prosvetu nema. Mislim da je prosveta jedno od najosnovnijih zanimanja u ozbiljnoj državi. U našoj državi to nije. Jedno od najvećih investicija u svakoj državi.
Kod nas se investira u fabrike koje proizvode kablove, koje će sutra spakovati svu tu mašineriju i otići u neku drugu državu gde će radnici raditi takođe za minimalac. A onda je teško uložiti u prosvetu, u prosvetnog radnika, u opremanje škola, da školujemo našu decu koja će, nažalost, mi školujemo decu koja odlaze u inostranstvo. I od naše školovane dece Nemci, Francuzi, Englezi imaju koristi. A mi ulažemo da bi neko tamo imao koristi. Jer normalno neće raditi, kažem, u prosveti za 86.000 dinara. Da li ako se u međuvremenu do tog 16. septembra nešto promeni, pa se usvoji bar to povećanje plata u prosveti, da li to menja vašu odluku, pa možda neće Absolutno, biti? Apsolutno, normalno. Mi vrlo nerado pribegavamo i protestu, i štrajku, i svim nekim nepopularnim merama. Ali to je, nažalost, jedini način da sa ovakvom vladom, sa ovakvim ministrom, sa ovakvim ministarstvom dođete do nečega. Mi moramo da kukamo, da plačemo, da molimo. Nažalost, mora da nam se desi jedan slučaj, drugi, treći, da nam ginu deca, da nam ginu profesori, da budu profesori maltretirani, da mi nekome, znači da nekome padne, dođe do svesti u kakvom smo mi položaju. Za koji novac mi radimo? Kakvom maltretiranju smo mi izloženi? Tokom svog rada, pa i van posla. Nažalost, kažem, do sada mi jednostavno nismo imali razumevanje, apsolutno ni malo. Više sad već mogu da kažem, ni malo. Znači sve ovo što je pričano, to je bilo za dnevnu upotrebu, znači da se, da kažem, zamažu oči prosvetnim radnicima i javnosti. Koliko sindikata prosvetnih radnika u Srbiji imamo? Imamo četiri reprezentativna sindikata i mi smo, kažem, na sreću... Jeste svi saglasni? Tako je, evo već, da kažem, godinu dana smo saglasni, nastupamo jedinstveno i mislim da je to jako dobro za prosvetu, za sve prosvetne radnike, na kraju i za učenike, za nas prosvetni sistem, da zajedno dođemo do nekog rezultata. Ovako, samostalno, pojedinačno, nećemo uspeti nikako. Kada govorimo o početku nove školske godine, da kažem, počeće uobičajeno, radno, sve do tog 16. septembra, ali da? Tako je, tako je. Mi radimo normalno. Pazite, u svim školama se vrše pripreme za prijem prvaka, za početak nove školske godine, tako da tu neće biti nikakvih problema. Jednostavno, kažem, mi smo primorani da u jednom trenutku reagujemo, jer mi moramo da mislimo ne samo na ovaj trenutak, već i na neke buduće generacije, ali ako nastavimo ovako, mi nećemo, ja kažem ponovo, po ne znam koji put ponavljam, neće imati ko da obrazuje te buduće generacije. Nažalost, ispada da ovde samo mi o tome razmišljamo. I onda kad neko želi da unese tu neku kosku, baci kosku koja je koska razdora između nas, roditelja, čitave javnosti, onda pričaju kako je dovoljno i to novca za koliko mi radimo, kako mi imamo previše odmora, kako mi, ne znam, nalaze se milion nekih drugih razloga, nebuloznih razloga koji imaju za cilj da naprave razdor između roditelja i nastavnika i da okrenu čitavu javnost protiv nas. Znači, ja ne znam ko može da na takav način razmišlja. Svi imamo decu, svi su prošli kroz to školovanje. Znaju kakav je bio odnos učenika prema prosvetnim radnicima, roditelja prema prosvetnim radnicima u nekom prošlom daljem periodu. Toga više nema u Srbiji. Ne postoji poštovanje, ne postoji taj odnos učenik-nastavnik, roditelj. Kako biste, gospodine Ćiriću, objasnili šta se tu promenilo, pa više? Ja sam se nedavno frapirala, tako da kažem, kada sam videla na jednom snimku da učenici ne ustaju učiteljici više. I onda mi je neko rekao, pa to je sada normalno. Da, kod nas je sve, nažalost, sve normalno, što u stvari je nekad u nekom... E, su to ta prava koje su data možda deci? Tako, ta prava, nažalost, koja su...
predimenzionirana, da vam kažem, jer ja mislim da deca jednostavno koriste svoja prava, međutim, obaveze i odgovornost koju imaju da bi neko uživao neko pravo, on ima neku obavezu, neku odgovornost. Ne možete vi da imate samo pravo, a da ne poštujete nikakva pravila. Kažem, nažalost, imamo roditelje koji su na strani dece, bez obzira šta god je u pitanju, što je totalno pogrešno. Deca u ovom trenutku normalno nisu, jednostavno koriste svaki moment, svaki trenutak da negde izvrdaju, da nešto, znači da naprave neku zvrčku, da ne nauče, da ne prepišu, da sve to razumljivo. Ali nije razumljivo da roditelj daje podršku deci takvom ponašanju. Imamo takve roditelje i mnogo je teško kad vam dođe roditelj, a kada su vama prosto vezane ruke i kad vi ne možete da kažete otvoreno o tom roditelju, vaše dete je nevaspitano, bezobrazno, nekulturno, maltretira drugu decu, ništa ne uči, ništa ne zna. Znači, vi morate sve to da uvijete ovako, da mu to kažete nešto. Hoćete da kažete da vi to tim rečima ne možete da kažete roditelji? Ne smemo da kažemo to i onda se roditelji tako nose neku mišlju da su njihova deca, ne znam šta, da su, da jednostavno su, kažem, pričam o pojedinim roditeljima. Na sreću nisu svi, ne mogu da grešim dušu, što bi se reklo, ali imamo takve sa kojima je prosto nemoguće izaći na kraj. Nemoguće izaći na kraj. Onda to se prijavljaju inspekciji, to se zovu novinari, to se prijavljaju ministarstvu. Pa se onda vi bavite raznoraznim glupostima. Znači, jednostavno vam odvlače pažnje, odvlače vam energiju koju vi treba da uložite u radu sa decom. I da kažem, sve ovo o čemu smo pričali možda je dovelo i do toga da se to vršnjačko nasilje nekako intenzivira. Pa ne samo vršnjačko, imali smo i, ne znam da li je to bilo prošle ili pretprošle godine, situaciju sa nastavnicom iz Trstenika. Tako. Nije to samo jedini slučaj, čini mi se, sa još jednim profesorom prošle godine, ne znam iz kog grada. U Bačkoj Palanci je kolega nastradao, učenik je ušao u odeljenju, udario je kolegu nekom ciglom, šta je već imao u torbi. Čovek je i pretrpeo teške telesne povrede. Koleginica u Trsteniku isto. Izmaknuta je stolica koja je, ona je to prijavila naknadno tek kad je to objavljeno u medijima. Kad je izašla na ove društvene mreže. Ona je ćutala, jednostavno nije smela da prijavi. I vi imate svakodnevno takve slučajeve. U svim školama, verujte, i elektronsko nasilje, i verbalno, i fizičko maltretiranje, ne prijavljuje se sve. Izbjegavaju i nastavnici i škole izbjegavaju da pojedine, neke to i prijave normalno, ali neki to izbjegavaju i gledaju da zataškuju da jednostavno ne bi došli na crnu listu i da sutra imaju manje učenika. Gospodine Ćiriću, ja se nadam da ćemo u ovoj školskoj godini, da nećemo imati apsolutno ni jedan slučaj nasilja nad prosvetnim radnicima i da što bude, ne mogu da kažem da ja želim da nemamo ni tog vršnjačkog nasilja, međutim, to je nekako već postalo sastavni deo društva, imamo ga. Mi smo upravo danas razgovarali sa jednim mladim Nišlijom, on je prošle godine na olimpijadi iz filozofije u Grčkoj osvojio zlatnu medalju i pitali smo ga kakvo je njegovo viđenje tog vršnjačkog nasilja. Pa evo, možemo za kraj, nekako se nadovezuje na ovu priču o prosveti i o školstvu, da se nadovežemo na tu priču i da pogledamo šta je Dimitrije rekao za našu televiziju.